Srpska napredna stranka u Pirotu obeležila je svoju krsnu slavu Svetu petku u prisustvu članova i simpatizera stranke i brojnih prijatelja. Slava je obeležena na prigodan način osvećenjem i rezanjem slavskog kolača. Kolačarstvo je od Zorana Nikolića, direktora javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, preuzela Olja Petrović, narodna poslanica. Slave se slave u krugu prijatelja, porodice, dragih ljudi. Kao što vidite, i mi tako upravo proslavljamo ove godine ovu slavu. I mnogo nas ima. I daj Bože da nas uvijek ima ovoliko i još mnogo više. Uvijek mi je drago kada se okupimo za našu Svetu petku, našu stranačku slavu. I neka Sveta petka bude zaštitnica naših domova, ali i naša vodilja ka putu u još bolju budućnost. I Jerej Miljan Panić je posle bogosluženja čestitao okupljenim ovaj veliki hrišćanski praznik, podsjetivši na reči Evanđelja i žrtvu prepodobne Mati Paraskeve. I ona je ispunila Hristove zapovesti i ona je po Evanđelju ispunila one Hristove reči gde on kaže: ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne sebe, uzme krst svoj i krene za mnom. I ona je zaista to učinila, otišla u pustinju, zamonašila se, podvizavala se, živela molitvenim životom i dala nam primer i uzor kako treba da živimo. Dala nam primer da budemo skromni, da budemo zadovoljni u malom, e tek tada ćemo videti, u stvari i osetiti šta je to radost u životu i šta je to blagoslov Božije. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić se u svom obraćanju osvrnuo na krupna dešavanja u godini na izmaku. Ja ću pamtiti ovu godinu, osim po izborima, po još nekoliko stvari koje ću podeliti sa vama. Pre svega, pre tačno mesec dana smo jedna grupa nas bili na Hilandaru i odneli u ime grada Pirota ćilime koji će tamo krasiti trpezariju Hilandara i kogod ode bit će ponosni Piroćanac. Nažalost, žene ne mogu da odu, ali takođe će biti ponosne Piroćanke, jer su upravo žene tkale ćilim. Pamtit ću i po 31. maju kada smo predstavili nekih 20 projekata za budući period 2024-2028. Pirot je dobro mesto za život. I počeli smo da ih realizujemo. Evo, tu je blizu Dom vojske koji smo otvorili. Počela je gasifikacija i da ih ne nabrajamo. Svetu petku poštuje i praznuje celi pravoslavni svet. U narodu je poznata kao zaštitnica žena, bolesnih i siromašnih.